Šta imaš da kažeš o današnjoj utakmici? Jesi zadovoljan vašom igrom? Jesam, čestito bi ekipi Novog Beograda. Sada svaka čast momcima, mi su se borili u prvom polovremenu, odnosno sa krajem. Na početku drugog polovremena smo nam istrčali par kontri i tako su prelomili utakmicu. I takođe bi čestito našoj mlađoj generaciji 2000 na njihovoj igri na krajem. Bilo je neizvesno do drugog poluvremena. Zašto tako pad u igru? Pa, pretičali su nas na kraju, imali su par brzi, nekoliko brzi kontri i to je sve. Šta očekujete u nastavku zimskog kupa? Pa, bojimo se do kraja da završimo sa pobjedom. Važno, hvala i sreću. Možeš jedan dečko, a?